Dragi narode, dobro jutro. Evo plan za današnji dan. Evo idemo sad neke papire preda doktorici. Mislim moje papire, sve koje treba imati u svojoj arhivi. Isti smo, u istom smo domu zdravlja di Malen, zapravo ja. Imam prijat papire i malo se nas dvoje prošeta da ja se da dobijem snagu i da, ono, da budem malo rani. Možda popodne s malim odima malo šetati. Da, tako je, evo, upravo je super. Noćas je bio opet nemiran. Cijeli urnebes napravio da. I ne znam o čemu se to radi. Ne znam, ja bih voljela da se netko od stručnjaka javi da im u inbox i da se ovoga, da nas savjetuje šta napraviti. On je 6,5 mjeseci, skoro 7 mjeseci, jede normalno, ima sve normalnu nuždu, obavlja sve piški kaki, ne znam ja sam kaj boji ili ne, stvarno ne znam. Da li je nešto na psihološkoj bazi, da li šta? Da. Silom ide na rub kreveta. I to stalno, to valjda. Stalno iz... To valjda sad ispituje i to mu je sad jako zanimljivo. Ali Bože moj, tako je, kako je. Eto. I onda sam nastrada tako. Da. Mi ga stalno mučimo od ruba, on ide na rub. Mi ga mučimo, ako ga stavimo na pod plaće, ako ga stavimo u vrtić, imamo vrtić i plaće. Da. Ne znam više što da napravimo. Ne znam više što. Mi idemo sad doktorici, unutra neće ništa snimat, zato je to privatna domena, ali reći ću vam ukratko, ja ću da tražim da malo pregledamo papire i to sve. I tako, čekaj, možemo preći, možemo. Tako da, eto, šta drugo reći. Puno sam bolja, a čujte, u ovih zadnjih 2-3 mjeseca, možda to i od strke i iz brke i kod nas je dosta u našem stanu gdje je Gordana zagušljivo i svašta nešto i tako. Ali kod nama je 3 put bolje, ali eto. A mi se vidimo, vidjet ćemo video pa u nastavku. Da. Kad izađemo. Da. Pozdrav. Evo dragi naši. Evo, riješili smo sve kod doktorice, dobili smo Normabel od 5 mg, kak i piše u ovome povijesti bolesti. Da. I evo, sad idemo doma još ovu fasciklu ostaviti i eventualno malo kupiti, ali mislim da je još prerano za malo šećer. Ne, budemo popodne između 2-3. Budemo popodne, kasnije popodne iza 2-3, da i rekli ste nam ono što ja stalno spominjem u videima. U videima za maloga, da se ne trebamo brinuti. Da će on nama namjerno ići po rubu kreveta i sve, samo da ispituje ovoga sve. I da ga dok plaće jednostavno previše ne obadiramo, jer on je zdrava beba, nema nikakvih problema. I da je jednostavno to tako kako mora biti. Da će se sam 3 dana plakati, da će nakon 3 dana se smiriti i neće više biti miran. Ne znam što bi da. Da, vam da drugim riječima da razmaže na beba, da viknut na ruke. Da. Da, i on je sad sve veći i veći, već je, kako stalno ponavljam, ima 7,5 kila i sve ga je teže i teže držati na rukama. Yes. Pogotovo dok se počne otimati. Da. Eto, ljudeki, mi ćemo popodne sa malim ići u šetnju. Ovo među vremenu ćemo mi nešto baviti privatno što nije dostupno javnosti i tako da si malo imamo i mi svojih 5 minuta. I ljudi, ja se osjećam bolje, sve mi je to okej. U ponedljak idem vadit krv ponovo i to sve. Eto, tako da šta bi drugo čovjek mogao reći, tako da eto. Ja se super osjećam, sve je okej, YouTube napreduje i dalje, vide i čići i dalje, konstantno, tako da straha nema. Mi da ostanemo i 20 dana kod bake, mi se povremeno vraćamo gore pa... Da, montiramo. Montiramo i vratimo se natrag malo, da, tako je.
tako da eto. Tako da bez videa ostati nećete. Nećete, to možemo garantirati, a ja radim sve da mi bude bolje i to je to. Da. Eto. Ništa, to je to. Evo, mi smo došli smo doma i prekidamo sve, to završavamo video. Da. Pozdrav. Pozdrav. Thank you.